Ono što je primetno jeste da je sada neka tendencija sve slabije zainteresovanosti građana da učestvuju uopšte postupcima javnog uvida i javnih rasprava, tako da bih rekla da je veoma, veoma slab odziv i građana, a i predstavnika mesnih zajednica. Takođe, istakla bih i da se građani sve manje javljaju i uopšte i regionalnom Arhus centru i u direktno gradskoj upravi što se tiče rešavanja ekoloških problema. Primetno jeste da ih ima mnogo, ali prosto ne postoji nikakva reakcija. Na koji način Arhus centar informiše građane i šta je trenutno aktuelno? Regionalni Arhus centar Subotica informiše građane tako što objavljuje obaveštenje o podnetnim zahtevima na svom web sajtu, zatim pozivima direktno mesnim zajednicama. Osim toga, gradska uprava grada Subotice objavljuje takođe obaveštenje o podnetim zahtevima i donetim rešenjima na svom sajtu i objavljuje se u sredstvima javnog informisanja na srpskom, hrvatskom i mađarskom jeziku. Ono što je trenutno aktuelno jeste podneti zahtev o potrebi procene uticaja za upravljanje motornim vozilima, koja je na javnom uvidu do 31. avgusta, te ovom prilikom pozivamo građane da se odazovu i odu na javni uvid, kao i predstavnike mesnih zajednica, kako ne bi opet došlo do zakasnele reakcije i tek nakon dobijanja dozvole i sve potrebne dokumentacije da onda počne reakcija. Osim toga, Gradska uprava grada Subotice, Sekretarijat za poljoprivredu i zaštitu životne sredine je takođe objavio rešenje o tome da nije potrebna procena uticaja za izgradnju benzinske stanice u mesnoj zajednici Novi Žednik. Građanima je data prilika da u roku od 15 dana, dakle do 4. septembra, mogu da iznesu svoje žalbe ukoliko ih imaju na dato rešenje. Isto bih i ovom prilikom pozvala i predstavnike mesne zajednice Novi Žednik, ukoliko imaju primedbe, odnosno žalbe na dato rešenje, da ih iznesu. Da li su građani uspeli jedinstvenim pristupom da spreče ili bar odlože neku aktivnost koja ugrožava ekološku sredinu? Jesu, ranijih godina jeste postojala veća aktivnost i uključenost građana, te je tako upravo njihovim jedinstvom i ulogom uspelo se odložiti izgradnja mobilne stanice, bazne stanice mobilne telefonije u mesnoj zajednici KER. Osim toga, upriličen je sastanak i u Ganja Šoru povodom izgradnje azila, gde su iznete moguća rešenja, kao jedno od rešenja je ponuđeno da nezadovoljni građani pokušaju u dogovoru sa predstavnicima lokalne samouprave da izdaju svoje rešenje u smislu da se možda otkupe te parcele koje su u blizini postojeće lokacije za izgradnju azila.